moguće da se njega poruče? Jao, bomečki šatu za ja. Da li je moguće da si jaja meni sisala? Da... na sve strane jurim talibane. Bože. Da postoji ta pesma? Ja sam izmislio, brate, pa ja sam novo komponovani čovječe, najvadnjak jebote si normalan, ne? Znači, kakav kreativnost, znači, za to... La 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 la! Ja nisam loser, o, naprotiv! Amunicije nema, amunicije nema, amunicije nema, metke da mi da. Ja sam crnja i baš me briga, I'm a soul man! Na silu, ništa mi ne možeš na silu. Mada je to u tvome stilu. Ništa mi ne možeš na silu. Mada je to u tvome stilu. Džabe ste se kričili po telu. Zar je moguće? Da li je moguće da nema mojih lekova? Da li je moguće da si se nagudrala? Da li je moguće? A ja bolujem, a ja bolujem, a ja bolujem od side i raka. A što ne? Na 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 na. Ojha! Ojha! Babo, vrati se! Babo, vrati se! Born to raise hell! Born to raise hell! Čajovo zvijezda! Jo, Bože! Znaš ti za onu pesmu? Da, da, ja čuvam ti leđa. Strašno, brat. Daleko je daleko, srce mi je daleko. Na, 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 na. Jebote, Boge. Što ćeš? Kojim si ti lekovima, jebote? Aj meni malo. Brate, popio sam malo pre antibiotiku. Češ malo antibiotike. Imaj u vidu da imaš sidu. A zato imam sekiru, sekiru, sekiru. A zato imam sekiru da cepam drva. Bože. Kao, sam lekom. Vidi, vidi, vidi. Kod nemo krene, ti mi se vraćam ponovo. Moja je pjesma lagana. Magla je, brate, neverovatna. Znaš šta ti kaže Josipa Lisac? Magla sluda, magla oko nas. Malo levo pa desno. E, šta vam svijetli tamo? Brate, mesečina, mesečina, na talasima, na talasima. Mi smo crnje i trčimo po travici, Moja je žvaka bez ukusa, jer žvačem je danima. Kakav sam tekstopisac, baš sam tekstopisac. Selo, selo. Brate, je li istina, brate, da si pričao da ti je najžalije što nikad nisi sratio na poselu, iako je na kraju grada? Priznaj. Nemoj da se snebivaš zato što snima, nema veze, reci, brate, ono, lakše se.